Da, Palanka ima sjajne sportiste, uspešne predstavnike u gotovo svim disciplinama, svima je dobro poznato, ali da imamo jednog pravog asa u autosportu, to malo ko zna. I vreme je da ispravimo tu nepravdu. Miodrag Obradović, vozač na stazama, kružnim stazama, na brdskim stazama, je Super tako? drive stazama. Super drive stazama, zaljubljenik u automobilizam, čovjek koji je osvojio brojne nagrade, o čemu svedočio i pehari, što ćemo videti, o čemu ćemo sve pričati. I hvala vam što ste otvorili vrata svog doma da upoznamo vas, ali i vrata garaže da vidimo one lepotane tamo koji učestvuju na trkama. Zaista se malo zna i o tom sportu, ali i o vama. I sad ja razmišljam kako je to moguće. Jedan od razloga bi mogao da bude taj što ne provodite celu godinu u Palanci, nego deo godine Pa ja u... živim već 27 i po godina u Austriji. Rođen sam Palančanin, ali kažem, već dugo nisam tu. Mada sve više sam tu, nostalgija vuče sve više i više kako sam stariji, tako da gledam što više vremena mogu da provedem tu. Rastrzan sam između Austrije i Srbije, gore mi je čitava porodica, znači imam sina, snajku i tri unučeta. Ovi koji žive gore, moj sin je porastao gore, da li na žalost, da li na sreću, pokazat će vreme. Ja se posvetio tim trkama u poslednjih par godina, to je moj životni san, znači želja od malih nogu. Voleo sam autosport, možda je za to kriv, kažem kriv, Pod moj pokojni, navodnicima, pod da. navodnicima tačno, moj pokojni otac, koji mi je usadio tu ljubav, inače isto profesionalni vozač. Palančani ga znaju, Kažite kako se zove? Bogoljub Obradović, inače nikoga ne zna kao Bogoljub Obradović, nego svi ga znaju kao Obrad, da vozi u jedinstvu od osnivanja jedinstva, pa maltene do zatvaranja, iz jedinstva je otišao u penziju. Kao malog vodio me je po autotrkama, vodio me je po sajmovima automobila, organizovali su, nekad su se ljudi mnogo više družili nego Da, sada. da. Bilo je neko zdravo druženje, znači poštovalo se ta hijerarhija, znači on se starijim kolegama obraćao sa majstore, a obraćali su se i oni njemu, odnosno mlađe kolege, posle obraćali su njemu, majstor obrade, uvek su imali, za svakog je imao lepu reč i lep savet da podeli. Meni je isto uvuko, kažem, u taj svet kamiona, automobila. Tako da od 2004. gore u Austriji ja imam neku privatnu firmu, bavim se transportom, trgovinom i logistikom. Pa je onda moj sin pošao mojim stopama, koji je mašinski inženjer, snaja koja je završila ekonomski fakultet, znači svi zajedno radimo i tako da Ali sad možete malo više da se posvetite Da, ja ovom sam hobiju, tu firmu ovoj predao ljubavi. njima, zapravo sin ima svoju firmu od 2011. godine, to je firma Legion Trans, koja je Aha. inače generalni sponsor čitave ove moje, da kažem, automobilske epohe koju sam počeo i nadam se da ću i završiti kako treba. Pa uopšte ne sumnjamo u to i pričat ćemo od početka i kako je išao taj put do osvajanja ovih nagrada i obaranja rekorda. A da li postoji neko ograničenje, ne mislim zvanično, ali ovako prosto biološki, dokle ljudi mogu da učestvuju na trkama? Vozači. Pa da vam kažem, to je čista stvar individue, ne postoji, znači vremensko ograničenje ne postoji, znači kako se čovjek koliko može da Oseća da može, osjeća da je da. sposoban da je, jer da vam kažem, vožnja po ulici i vožnja po stazi, to su znači dva totalno različita sveta. Ja gledam ove mlade momke tu kod nas po Palanci, ne mogu da kažem sad da sam ja bio mnogo bolji, ali gledam šta rade automobilima, nisu svesni. Svi smo svedoci ovog nemilog događaja prošle Da, nedelje što se da. dogodio U u Nišu, Nišu, da. kad je dečko 19-godišnjak upropastio svoj život i upropastio je dva života. Ubio je dete koje nije počelo da živi još. Ja bih iskoristio i ovu priliku da kažem,
Naravno, dragoceno je kad profesionalac da može kažem da... svim tim momcima, ok, svima nama dođe nekad, izađite na autoput ako vam je došlo da vozite brzo, ali nemojte da vozite niz bulevar Kralja Petra, da vozite 150 ili 180 ili šta ja znam. A svi znamo kad se to desi, taj jezivi zvuk koji... Da, da. To je nešto strašno. Sluti na opasnost. Ja imam dozvolu, sad ove godine slavim jubilej, znači zvaničnu vozačku dozvolu 40 godina. 31.7. biće 40 godina kako sam položio. Imao sam dva teška udesa, ne svojom greškom, znači nisam bio kriv, hvala Bogu. Imao sam... Ovako, u saobraćaju? U saobraćaju, da, imao sam, jedan sam imao u Nemačkoj, jedan sam imao u Mađarskoj, nažalost, nisam ja vozio, ali ljudi koji su vozili nisu bili krivi. Nas je u kombi, pošli smo za Holandiju iz Austrije, i u kombi nas je udario čovjek sa 170 i bacio nas puta, prevrnuli smo se, povredio sam kičmu, polomio sam ključnu kost, ruku, rame, znači imao sam 37 snimaka, bio sam plav kao šljiva. Iz obesti i dečko odneli su nas u bolnicu i ja ne znam da je on čovek koji me udario, ležimo krevet do kreveta. I sutra dan kad je došla policija da nas sluša, čovek mi kaže pa on je vozio. I on je priznao da je bio pijan. Šta da kažem, pozdravili smo se i otišli smo, nije na kraju, nije namerno, ali kažem, iskoristio bih ovu priliku da apelujem na prvenstveno na mlade ljude. Drugo, moji prijatelji s kojima se družim, svedoci su, ja kad popijem jednu čašicu, ja ostavim kola u grad, uzmem taksi i dođem kući, ili verujete? Pa da, tako rade, oni koji znaju sve. Otišao sam negde na neko veselje, ne, ja ne dolazim kolima kući. Ne zato što ja ne mogu, čisto to je princip. Ja svoju dozvolu cenim i poštujem. A kako je bilo to vreme kada ste vi položili, kada ste dobili vozačku dozvolu, kako je izgledao saobraćaj, vožnja, šta ste prvo vozili? Pa da vam kažem, prvi moj auto je bio Fića, normalno. Normalno, da. Vozio sam Fiću, posle Fiće moj otac je imao Fiat 125P. To je znači bio auto... Da. Prestiž tog vremena, kao Golf 6 sad. Vozili smo i mogu da kažem da smo i mi pravili sve i svašta, ali smo gledali, na primjer, malo smo se otreznili, ne znam da li se sećate, da ne pričam samo o crnjacima, kad je poginuo Saša Krivačević, sin pokojnog direktora pokajnice. Onda smo se malo otreznili svi, malo pustili smo... Nažalost, mora da se desi tako nešto. Da, mora da se desi nešto da bi se čovjek otreznio. Inače, nas petoro, šestoro krenemo tu iz Palanke u Pokajnicu i trkamo se i ko zadnji stigne, to je bila fora da plati piće za sve. Pa da, klasik. I taj Fića Nacionale, tako ovaj susret sa vama budi razmišljanja setna i nostalgična o tom vremenu. I ja sad kad sam videla, razmišljam kako su mogli četvoročlane porodice da putuju na more, a putovali smo, svi smo išli na letovanje. Apsolutno. I brdo stvari pozadnje. Sad nam to deluje. Moj najbolji drug je imao novog Fiću i kao idemo njegovim Fićom, pošto je on nov i siguran je, idemo u Minhen, u šoping. U Trst smo išli koliko puta, pa sam onda ja tog Fiću, ajde uvijek gledamo, kad sam se oženio, sa ženom idem na more, ja imam Fiat 125 koji troši puno, ma uzmi mog Fiću, idi kao čovjek. Da, ekonomičnije. Idi kao čovjek na more. I onda ja kad se setim, sad idemo Fićom na more, pa da vam kažem, možda bi bilo lepo, mi imamo jednu grupu, imamo Fića klub u Austriji. Prošle godine, ja nažalost nisam mogu zbog trka, ti drugari moji su išli rutu, pošli su od Minhena, preko Slovenije, Bosne, do Makedonije. To je nekih 2700 km bilo i vratili su se otprilike 17 dana. Jedno divno druženje, doneli su divna iskustva. E sad, ove godine, sve zavisi od korone, kako će da bude, imamo neku priču da idemo za Moskvu. Fićama. Koliko bi trajao taj put? Pa otprilike nekih mesec dana, tamo i nazad.
Da. A pričajte nam sada kako ste uplovili u ove vode. Taj klub je klub ljubitelja, je li tako, Fić, kao što ima i ovde. Da, da. Ali ovaj takmičarski deo je nešto drugo. Takmičarski deo je nešto drugo, da. Ja pored ova dva, imam još jednu Fiću koji ne stoji u drugoj garaži, nema ovde mesta za sve, koji je vraćen u fabričko stanje. Komplet je restauriran, vraćen u fabričko stanje. Čak je štof na sedištima menjan. Znači, baš nov je. E, sa njim planiram možda tu turu ako budem išao. A da li se negde uopšte nešto proizvodi za Fiću? Ili ne, više ne. Pa mala privreda pravi neke sitne delove, inače veliki su nam problem delovi. Veliki su nam problem delovi, ne možemo da radimo. Naprimjer, reda veličina. Jedan blatobran za Juga košta 40 eura, a za Fiću košta 130. Nećete veliko. Za Fiću košta 130. Znači, veliki, veliki, onda šta mi radimo? Mi kupujemo stare automobile, rasturamo, koristimo te delove, koristimo znanje, jedan drugom pomažemo. Prvo, na tim trkama vlada jedno veliko drugarstvo. E, pa to vi ste ljudi rivali na stazi. Da, rivalitet na stazi, da. Ja sam prošle godine otvorio klub ovde. Znači, gde je ovde? U Palanci, da. Stvarno? To ne znamo ni to. Ja sam otvorio klub, znači, koji sam ja investirao, nisam dobio od nikog nešto, u nekim pregovorima sam sa opštinom, ako možemo neke prostorije da dobijemo, vidjet ćemo šta će da bude sve od toga svega, ali klub se zove OMT Racing Team, znači, odnosno klub, ljubitelja trka i oldtimera. Inače, moja velika ljubav su oldtimere. Još videli ste ovaj kombi, on ima 40 godina, koji koristim isto za trke. To je kamper koji vuče prikolicu u koga spavam. Ja i moja partnerka kad ide sa mnom, koja mi je isto mnogo, mnogo velika podrška. Podržava me u svemu. Znači, voli i ona to što radim. Ona i porodica su mi jako, jako, jako velika podrška i bez njih ne bilo. E pa, htjela sam mnogo toga da saznam od vas, da vam postavim mnoga pitanja, između ostalog to je i skup hobi, skup sport, o tome da li ima sponzora i ko vam pomaže, ali o toj emotivnoj i moralnoj podršci nije isto kad čovjek iznerviran sedne za volan i kad sedne potpuno rasterećen, siguran u sebe, siguran u to da ima podršku, da ga neko bodri. Kako je to u vašem slučaju? Osjetili ste na svojoj koži? Moram da počnem malo šire temu. Pokojni otac mi je pričao, kažem, on je čitav života vozio, znači to mu je bila glavna i glavno jedino zanimljivo, bio instruktor par godina kad je došao iz vojske, pa je onda otišao u jedinstvo, kad je osnovno jedinstvo, počeo da vozi i vozio je do kraja svoje radne karijere. On mi je rekao, sinko, kako volan i alkohol neće. Tako neće alkohol i problem. Da znaš, kad budeš uhvatio za bravu, otvorio vrata, kola, kamiona, bilo čega, sve probleme ostavljaš ispred. I sedaš bez problema unutra. Znači, fokusiraš se na ono što radiš. I s te strane sam jako, jako zahvalan porodici, znači, prvenstveno sinu, mom bez koga, kažu, ne bi mogao, koji mi je i generalni sponsor, ujedno bi iskoristio priliku da pozdravim sina i moju snaju, koja mi je isto više nego ćerka, ne snaja, i moja tri divna unučeta, znači moja unuka srednja, koja će verovatno po njenom ponašanju sadašnjem da nasledi nešto od toga, verovatno, kažem, ona obuče majicu, imaju majice kluba, ona obuče majicu i dovoljno je ujutru da joj kažu, deda danas vozi trku. I onda ona stane ispred televizije i šalta televizor i traži, moram da gledam dedu kako vozi trku. A prenose televizije? Da. Ima, postoje snimci, prošle godine nam je na Ušću, odnosno, ne, pretprošle, bila nam je premijerka, gospodin Vulin, direktor policije Ribrić, na otvaranju trke bio je, vozila se memorialna trka u častom Slavka Butulije, što je na stradu iz Automata Savjesa. E sad oko toga koliko košta ovo zadovoljstvo?
i da nije sponzora, rekao smo, teško da bi moglo pa da vam kažem, da se izdrži. Ja sam neki novac koji sam planirao za to odavno potrošio. Želja mi je da se oprobam i na evropskim stazama, na pravim stazama, profesionalnim. Inače sam, u Evropi se vozi neki Copa Mille, to je Kup 1000, prevedeno sa italijanskog jezika. Vozi se u Nemačkoj, vozi se u Nemačkoj najviše. Ja sam s tim ljudima koji voze trke, bio sam prošle godine u Minhenu kod tog prvaka bivšeg, to je čovjek koji je ostavio jedan fascinantan utisak na meni. Čovjek, on je bio prvak u motokrosu i nastrada pre više od 20 godina i ostane nepokret. Znači, otkažu mu noge, povredio je kičmu, otkažu mu noge. Možete zamislite, on je osvojio šampionata i Copa Mille sa komandama na volanu. Znači, noge mu nisu u funkciji, dole nema ništa. Znači, 3000 eura on je dao za te komande na volanu i osvojio šampionat. Vozio je jedne godine, došao je jednu revijalnu trku, je vozio tu kod nas na Ušću pre 15 godine, pre 5 godina u stvari. Zove se Hubert Nagel, jedan divan čovjek, poklonio mi je neke stvari, kad smo otišli, ja i još jedan kolega, odnosno prijatelj moj trkač, isto, otišli kod njega. Celo popodne smo ostali, onda nam je on pokazivo šta ima od tih. Pored toga što radi, što vozi, on se bavi gradnjom, pravi zgrade tamo, a hobi mu je, kaže, ja spavanje ne dugujem nikom, hobi mu je sklapa pravi motore te trkačke, baš za fiće. I želja mi je da se obroba malo, ako bude bilo sredstava, vidjet ćemo. Kažem vam, taj novac što sam ja spremio bio za to, ja sam to davno već potrošio, tri sezone i ova dva auta što ste videli, meni koštaju preko 45.000 eur. A šta donese? Da li to može da se izmeri, šta donese? Da vam kažem nešto. U novcu sigurno, u evrima ne može. U novcu sigurno ne. Ja sam dobio od mog druga i prijatelja 4 gume kišne za kišu, pošto znači, rekao sam da skoro za svaku stazu imamo gume, posebno imamo menjač za suvo vreme, za kišno vreme. Ja sam dobio 4 gume i poklonio sam jednom prijatelju, isto trkaču, Zvezdanu Jovanoviću, ljudi koji su malo u tim vodama, oni znaju, to je isto generacijski, on je treća generacija, već i otac i deda, i sad voze njegovi sinovi i unuka, spremaju za vožnju. Ja sam poklonio njemu te 4 gume, iz neke zahvalnosti oni su imali, ja sam njega upoznao pred 25-6 godina, znači gledao sam trke još njegov otac dok je vozio. Ja sam njega upoznao pre 25-6 godine, imali su autobuse, njegov otac imao autobuse i vozio je od Ozgo iz Austrije liniju za Beograd. Ja sam jedno putovao sa njim, vidim poznat mi čovjek. I tu počnemo neku priču i on kaže, pa znaš ti mene? Ja kažem, poznat mi druže, ali ne mogu da se setim. Kaže, gledaš auto trke? Kako, rekao, ne. Sam kaže, Zvezdan Jovanović. I meni se upali lampica tu. Rekao, znaš ti da je moja želja iz detinjstva, iz ranog detinjstva, ja se oprobam malo, znaš. A i on kaže meni, slušaj, mi smo sad počeli da vozimo ove linije, do kraja sezona ima 4 trke, ako hoćeš daći ti ja mog fiću, isto je tad vozio fiću, daći ti ja mog fiću, treba 4 gume da se kupe, jer gume su, kaže, baš od prošle godine su, ja nisam hteo da kupujem, nadali smo se da ćemo ovo počnemo da radimo, daći ti ja mog fiću, kaže, pa probaj ako voliš. To je za mene bilo, znači, to je toliki izazov bio, naravno koji ja nisam smeo da prihvatim, da sednem u tuđi auto, da izađem prvi put na stazu, jer stvarno mislim... Kakve su pripreme? Eto, čujemo da je to dečački san, da je želja iz detinjstva još da se voze trke. E sad, kakve pripreme morate da prođete? Koliko da trenirate? Šta sve da vežete? Pa vidite, nažalost, to kod nas uopšte nije rešeno, uopšte nije regulisano. Ja nešto kad radim na kolima, došao je drug naš, isto bivši trkač naš Palančanin, Dolak Mek, znate ga verovatno svi,
Dola Akmejk, Zoran Božić, i oni su nekad bili, oni su dosta stariji od mene, bili su moji idoli. Nekad Zoran je isto bio jedan izuzetno dobar vozač, koji je nažalost morao da prekine zbog tih materijalnih sredstava koje muče sve nas. Dola Akmejk isto je imao peh, prevrnuo se i nije više mogao, nije imao para popravi auto i prestao je da radi. On je došao tu meni da pomogne iz čiste mira, znači, kad je čuo da ja to radim, i pošto on radi te karburatore, tu smo štelovali karburatore, ja odem dole iz Muhir u ulicu da probam. Ništa, verujte, za 10 minuta je došla policija. Da. I da zlo bude veće ovde, gde se okreće gradski autobus, meni tu nestane gore. Šta vi radite tu, poništa, čiji auto? Pa reko, moj, znate. Kaže, hoćeš da ga taraš kući ili da ga taraš iza zupa, bire. On ne sme da bude u... On ne sme da bude tu. Pa dobro, reko, druže, nema problema, ja taraš ću ga kući, samo sipam gorivo, taraš kući, pa upalim, on stoja tu i da taram auto kući. Nažalost, kažem, mi nemamo, znači, ako se negde tako ukrade, jedino pred trku, to je stvarno toliko nedovoljno. Pa da. Znači, vi morate prvo... Gde možete da izvozite to nešto, da imate osjećaj kad krenete slažiti? Vi morate prvo da se saživite sa tim autom. Znači, morate da postanete, što ja kažem, jedno. Morate u svakom trenutku trka, ne bi se zvala trka, da se ne vozi... iz vozila, iz čoveka mora da se izvuče maksimum, u svakom trenutku. Znači, vidite sliku. To je slika sa ušća, gde sam oborio. Šta se puši? Pa puše se gume, jer sam kočio u zadnjem trenutku. To je krug koji mi ostaje ovako u dragom sećanju, koji mi je možda draži i od ove šampionske titule koje sam osvojio ove godine na Brdu. Znači, ja sam oborio na ušću ove godine rekord kruga. Odnosno 2020. Zapravo 2020. Dobro, to je ta sezona, 2021. Da. Odnosno ove zadnje sezone, prošle sezone. Oborio sam rekord kruga, ja mislim da je rekord kruga držao još pokojni Đani Švarko, koji je preminuo, nažalost, isto moj jedan veliki idol, koji je isto vozio Fiću Abarta, mislim, preko 20 godina. Ja sam oborio taj rekord, ne znam tačno u ciframa, mislim da u 300-te vozio sam brže. To mi je onako... 300-tinke. 300-tinke, da. To mi je onako, nešto, kako da kažem, ali taj krug, ta trka mi je koštala menjača. Kad su velike brzine, jel? I u krivinu... Da, ja sam kupio neki sportski menjač. Postoji jedna radionica u Čačku koja pravi samo menjači za sportske automobile. Ja sam kupio menjač, Fića ima 4 brzine. Ja sam kupio menjač sa 5 brzine. Pa mi je i to bilo malo, platio sam na 1300 eura, pa sam otišao u drugu radionicu da mi ubace šperu. To je blokada, znači kad uđe u krivinu, obično jedan točak se malo digne da bi prihvatio snagu, ovaj drugi točak da vuče, da se ne okreće samo ove što je u vazduhu. Znači, i onda sam hteo da probam šta taj auto može i šta taj menjač može. Znači, ja sam toliko napinjao da sam, ja nisam išao na to da oborim rekord kruga, rekord stasa. Ali, hteo sam jednostavno da vidim koliko, šta sam kupio, šta vozim. Da, da. Razumete? Ja da sam probao to negde, da sam imao uslova, da sam probao negde van staze. Vjerovatno da bi imao još bolje rezultate. Ali, nažalost, mi imamo jedan ili dva treninga pred trku. Pred samu trku, da upoznate. Pred samu trku, da, kao da upoznamo malo stazu, da probamo auto, to je nedovoljno, jer posle svake trke auto mora da se šteluje, auto mora komplet da se pregleda, da se... To su, da vam kažem... Ako ovako se... Da. To su, prvo, vozimo sa starim delovima. To su automobili 40 godina stari. Ja sam imao peh u Kraljevu, pukla mi je felna. To ćete nam pričati posebno, to su brdske, jel? Ne, ovo je kružna. A to je kružna bila u Kraljevu. U krivini, predzadnji krug, pukla mi je felna i ja sam se prevrnuo. To su baš prave trkačke felne. Ali ta felna je stara 40 godina. I kakav je to osjećaj? Šta radite kad se prevrne? Jel imate te instinkte izvežbane da reagujete brzo? Pa, da vam kažem, uhvatite se čvrsto za volan i čekate da stane. To je jedino što možete da uradite.
To je znači jedino što možete uraditi. Uhvatite se za volan čvrsto, jer pazite, vidjeli ste one cevi, roll bar, tako zvani u autu, mi smo maksimalno obezbeđeni. S obzirom da sam ja dva put kičmu povređivao, što se opreme tiče, ja stvarno imam profesionalnu opremu i koja je mnogo skupo plaćena, ali koja čuva iglu. I štiti, da, vredi tih para. Štiti i čuva prvo sedište. Sedište je u obliku školjke. Znači, i to je sad samo jedno sedište za vozača? Samo jedno sedište. Ako vozi rally, on ima dva sedište, jer mora da vodi i suvozača koji mu čita kartu, čita stazu. A mi imamo i po jedno sedište, maksimalno se auto olakša. A u ovoj postoje dve klase Fića kod nas koje se voze. To su automobili, mi mahom vozimo svi sa motorima koji su isto obrađeni od Juga 45. Nisu fićini motori, ali svi vozimo sa motorima od Juga 45, koji su još dorađeni. I tako da imamo tu oko 100 konja. Postoje sad, oni su isto kod mene u klubu, to su otac i sin, jedini u Evropi otac protiv sina vozi. U protivničkim. Da. I mi smo na stazi rivali, a u privatnom životu smo mnogo dobri. Mali Aca, on je bio prvak ove godine na krugu. Njegov otac je bio prošle godine, Aca je bio ove godine. Ja sam prošle godine bio, prošle godine su se bodovali krug i brdo zajedno. Ja sam bio u generalnom plasmanu drugi, na krugu i na brdu. Ove godine, odnosno 2020. godine, sam bio prvi na krugu, na brdu i treći na krugu. I na Super Drive-u sam bio treći. To sve prve, druge i treće mjesta, glavno. Da. Pa da vam kažem... Koliko puta? Da vam kažem, ovi pehari? Pehari, znači, sa svake trke koju sam završio, ja sam dono pehar. Bravo. Jer auto je stvarno maksimalno sređen, spremljen, ja dajem isto maksimum u svakom trenutku, izvlačim iz sebe i uspeh je tu. Naravno. Kažite mi taj osjećaj, za trku recimo, vi morate da se dovezete to vozilo koje ne može da učestvuje u saobraćaju, ili tako? I to sve košta. Čime se dovozi, morate da dođete, a nemate mogućnost da pre toga upoznate stazu, da provozate tu, nego koliko pre morate da dođete, kako se snalazite, tamo kad dođete, organizatori šta kažu, kako vas organizuju na licu mesta, pa, da li imate vremena posle za odmor neki? Ovako stoje stvari. Dešavalo mi se mnogo puta da krenem iz Austrije u petak veče, da vozim celu noć, da dođem svojim privatnim autom, da upadnem na stazu pre zatvaranja staze, da probam svoj privatni auto, da provezem dva, tri puta, pa na brzinu da dođem kući, na primjer ako se vozi trka u Beogradu, u Novom Sadu, Košutnjak se vozi brdo, Avala se vozi brdo, tu znači imam mogućnosti kad idem od Ozgo iz Austrije da svratim, da malo probam, da vidim i onda dođem kući, ostavim moj privatni auto. Tu su drugari, prijatelji i moja partnerka koji mi pomažu, znači pripreme. Zakače prikolicu, vidjeli ste kombi napolju, koji koristimo i za spavanje, ima 4 ležaja unutra. Zakače prikolicu, natovare auto, vežu i onda sedamo i idemo. Na trku. Stižemo, u igrantim, da. I onda stižemo tamo, moramo da zauzmemo mesto, istovara se auto, vrši se pregledi, ide se, tera se auto odmah na na tehnički pregled, pregleda se auto, pregleda se oprema, gleda se da je sve u redu, prilaže se prijava za trku, to prilaže krug, znači prilaže tehničko lice iz kluba i čekamo početak treninga. Znači, sad ja koristim svaki taj trenutak, znači, trebam da se obučem, trebam da se
da se opremim, da pregledam auto, možda stignem malo da jedem, možda ne stignem. A sve ne spavanje? Ne, nema spavanja. Onda se vozi... Ali tu adrenalin. Da. Znači, jedne godine u Novom Sadu bilo je, ja mislim, 36 stepeni. Ispod kombinezona ide odelo. Šta ime, kako izgleda ta vaša oprema, šta oblačite? Ako hoćete, mogu da vam pokažem. Da vidjet ćemo posle, da. Ovaj, snimit ćemo, samo nam ispričajte. Ispod kombinezona ide oprema, znači donji deo, znači to je materijal nešto kao pleteno, nije vuna, u stvari to je materijal koji ne gori. Znači, služi za zaštitu potkošulja, duge te gaće, kako ih mi zovemo, čarape i potkapa koja ide na dole. Ispod kaci. Da. Onda kombinezon, znači sve to mora da bude u homologaciji, znači po pravilima FIE, kako je napisano, to ne može da se obuče, sašen kombinezon i da obuče. Da. I ta oprema je jako skupa. Meni je sedište, pojasevi, kaciga, kombinezon, cipele, to je koštalo 3600. Kombinezon je i 7 slojeva. I onda možete da zamislite, na 36, kad vi to obučete i sednete u auto koji već 2 sata stoji na suncu. Pa. Odete u predstart. Da izračunam koliko... Odete u predstart, to je znači pred samu trku, znači dok se vozi klasa pre nas vozi, mi dolazimo u predstart, to se zove predstart, odete u predstart i sedite u auto tako obučeni, čekate. I uživate na suncu. Da, uživate na suncu. A, ok, tu članovi kluba dolaze, tehničko lice moje koje nosi vodu, do pred ulaza na stazu. Znači, kad krećemo na stazu, svi moraju da budu vani. Nećete da verujete. Znači, kad dođemo na start, fokusiramo se u semafor, znači, 4 crvena stoje, kad se pogase ta 4 crvena, onda se kreće, vi nećete da verujete, taj osjećaj ničim ne može da se izmeri. Kako, opišite mi to. A znači, više ne osjećam ni vrućinu, ni umor, nisam više ni žedan, nisam ni gladan. Znači, fokusirate se na to, krećete, znači... Prestaje da postoji sve okolo. Sve prestaje da postoji, znači, postoji volan, pedale, ogledala i onda kreće. I onda se izvlači. Znači, šta je, videli ste u automobilu, nema kilometar satmana. Ne zanima koliko ide auto, ali gledamo broj obrtaja motora. Jer ako se pretera, može da se desi da se skrši ceo motor u prvom krugu. I onda počinje. Onda gledamo da jedan drugog ne zakačimo, da ne oštetimo automobile. Dešava se i to, nažalost, prošle godine. Ja sam se okrenuo i kolega koji je išao za mnom, on je mogao i da prođe, on se uplašio, jer okrenuo sam se i pošao je auto unazad. On je ukočio, troje što su naišli, lupili su u njega i polupala se 4 auta. Mislim. To je trga. Šta da se radi? Desi se. Na svakoj trci, znači, izlupa se bar 10 auta. Nešto se tiče Fića, ali drugih automobila, ovih većih, jačih automobila, znači, to je strašno, mislim. Niko se na nikog ne ljuti. Desi se, nekad bude tehnički problem. Blokiraju kočnice, čovjek se isprevrće sam, ne pipne ga niko. Nekad neko guraju se, izguraju se sa staze, ali... Rekli ste nam već, ali samo da podsjetimo još jedan, koliku brzinu može Fića da razvije? Pa može preko 200. Preko 200. Preko 200. Prošle godine je bio radar na Ušću, merili su, znači na pola tog pravca, izlazi tu ima S krivina, izlazi se na pola, to je najveći pravac, na pola tog pravca, jedan krug merili su, ja sam dolazio sa 174, drugi 176. Znači, a ima još, pa skoro 200 metra da ubrzao. Da.
E, pričajte nam sad za brdske trke malo, kakav je to teren, kakav je to osjećaj, kakva razlika u vašem doživljaju vožnje i uopšte realno ovako objektivno, i da li se vama događalo nešto interesantno ili opasno? Jeste. Pretprošle godine sam imao isto jedno prevrtenje na ovom, kako sada se zove. Sada sa osmehom pričate o tome kako tamo izgleda. Pa da vam kažem, mi svi sedamo u kola sa tim rizikom. Svesni, ja. Mi smo svesni toga, ali to je nešto jače. Desi se da se povredi čovjek, desi se da je, nažalost, bilo je i smrtnih ishoda. Šta da se radi? Meni niko ne garantuje da ću ja da sednem, ja sutra putujem da ću da sednem u auto i da stignem živ u Austriju. Znači, sa tim, idemo sa trke, sa tim dolazimo na trku. Znači, ne znam šta da kažem. I kažem, sve je to zanemarljivo u odnosu na ono kad se krene za vreme trke ili onaj osjećaj kad se staje na podijum. Kako je to? Je li ima onih venaca? Venaca više nema, nažalost, nema više venaca. Taj moj prijatelj Zvezdan Jovanović kaže, dok su bili venci, nijedna moja komšinica nije kupovala lolber za ručak. Kaže, ja sam to delio svima kad dođem kući, po grančicu, kaže, svima i meni što ostane. I kad se stane tako na podijum i znate da ćete da dobijete pehar ili medalju, to je sigurno nemerljiva sreća. Eto, te jedne medalje kod vas, odakle je ona? To je prošle godine sa proglašenja, svake godine na kraju sezone, u novembru mjesecu otprilike, bude proglašenje koje organizuje savez, Sportski savez Srbije. Dobio sam u Beogradu, na sajmištu je bilo proglašenje. Drugo mjesto u generalnom plasmanu bio sam na kružnim i na brdskim trkama, jer su se prošle godine bodovale zajedno kružni i brdski trke. Odnosno pretprošle, 2019. Ove godine, nažalost, odnosno 2020. nije bilo proglašenje zbog čitave ove situacije, nadamo se da će da bude. Vi ste videli auto je spremljen već za sajam automobila, ako bude bilo. Obično, prvi u klasi ide na sajam. Prošle godine moj klupski drug i prijatelj Radiša Bokvica ga zovu, Bakvica, bio prvi i njegov auto je bio na sajmu. Ove godine bit će moj i Acin od sina njegovog. Ta medalja mi je onako, šta ja znam, kruna jedne godine, kako da kažem. Jako mi je draga, inače svaki pehar mi je drag koji sam do sad osvojio. Pa to uopšte nije zanemarljivo, to su ta prva tri mesta, znači pobednički se tretira svaki od njih. Pričamo često o tome kako ste, u stvari ajde da te brdske trke malo nam još kažete, kroz kakve zamke, izazove prolazite tamo, kakva je situacija, gde ima publike, gde nema publike. Pa publika obično stoji... I šta je opasno? Publika obično stoji na najopasnijim mjestima. Stoji na krivinama, stoji na šikanama, stoji tamo gdje se izleće sa staze, mada redari jure, sudije ne daju, mi smo malo čudan narod, volimo sve da vidimo i bilo je dosta, pre nekih 10 godina poginuo je novinar u Novom Sadu. Tri put su ga jurili s tog mjesta, i on je došao tu da slika, odnosno reporter novinski. Pa to je ta radoznalost. Izletao je čovjek i napravio je skandal. Šta da se radi? Što se tiče brdskih trka, brdska trka pušta se znači na 30 sekunde po jedan auto i borimo se sa vremenom. Znači, voze se obično dva treninga, voze se dvije ili tri trke, zavisi od dužine staze. Koliko je dugačka staza, ako je staza duža, na primjer na Avali vozimo dve trke, Sopot smo vozili tri trke i onda se sabira vreme i vidi se ko je prvi, ko je drugi, ko je treći. Imamo, kažem, baš dosta dobrih vozača što se tiče i brda i kruga, mada svi su ograničeni malo tim materijalnim sredstvima. Pa čuli smo koliko treba uložiti za pravo to profesionalno. Ja kažem, mi još nismo dobili Euro 1, nije
ni od opštine, ni od države, ni što smo dobili. Dobili smo ovako privatno od naših drugara, i dovijamo se na sve žive i moguće načine, jedan drugom pomažemo kako možemo i koliko možemo, da gledamo da, jer gledajte, ja vozim to što volim. Ja ne vozim, ja imam 57 godina, znači da pravim karijeru, meni je kasno. Ali vozim to zato što volim. A naučio sam sve što radim, znači učen sam, od malih nogu sam učen od svoje porodice da radim ono što radim, da radim kako treba. I zato sam se, predao sam se tome. Ja sam, znači, zapostavio firmu u koju sam uložio život. Da ne kažem, zapostavio sam porodicu, ali mene unučići zovu 2-3 puta dnevno. Vezana su deca za mene, porasli su pored mene. Ali to je nekako normalno, deda ima trku, deda mora da sprema mali auto, moje unuke kažu to je mali auto, deda mora da sprema mali auto i znači to je njima normalno već postalo. A inače kad nema trka zna se gde sam, ja volim Palanku, volim Palančane, volim... Šta radite u Palanci kad imate vremena da spojite malo duži period, više dana? Pa eto, ja imam jednog čoveka, mog najboljih druga, mi Palančani znamo svi, imamo neki ritual, što ja kažem, nas par. Radi se o Mladenu Jeliću, verovatno ga znate, Mladen voća RSM. Mi svako jutro pijemo kafu u gradu negde, pola sata, znači, popijemo kafu i onda svako ide na svoje radne zadatke, što ja kažem. Koliko šta ko može kome da pomogne, pomogne se i onda se radi. Prvenstveno, znači, ja sam fokusiran na taj autosport. Znači, u potrazi sam za delo. Juče sam bio kod jednog vulkanizera u Velikoj Plani, ispravljao mi je felne neke, pa sam onda te felne nosio za Kragujevac da se plastificiraju, pa sam svratio do jednog drugara, odno mu neke delove zamenjač, on je meni dao neke druge delove. Kažem vam, pomažemo se, postoji baš među fićistima, baš zbog čitave te situacije što mi nemamo više gde da nađemo. Da, ta solidarnost. Postoji ta solidarnost i nisu za sve pare u pitanju. Znači... Kad nešto ne možete da kupite, nema ga. Da, jedan drugom jednostavno pomažemo. Ja imam to, ti imaš to, ajde da menjamo. E, daću ti ja još ovo, znaš da ti na neki način refundiram ovo što si ti meni dao što je skuplje. I pomažemo se. Šta ja znam? A kažete mi, taj klub, koliko se o njemu zna u Palanci, i šta mislite, da li bi da se unapredi, recimo, ovaj sport, šta bi to značilo za grad? Sad vi dugo živite u Austriji, vidite kako to izgleda i u drugim zemljama i u drugim gradovima. Mi imamo ovde bajkere koji su imali te smotre i dosta je to značilo, dođu ljudi sa strane. Kako da ne? E, šta mislite o vašem sportu i o vašem klubu, koliko bi to doprinilo gradu? Vidite ovako, mi smo u nekim pregovorima, ja ne znam, verovatno ste čuli, on je jedan isto jako, jako uspešan automobilista, živi u Beogradu, inače naš čovek iz Cerovca, neki Čede Brkić. On je rođen u Cerovcu, ali čitav život, otac me otišao za Beograd, još i odveo njega kao malog. Čede je, inače, najtrofejniji Srbin. Da, on je se oprobao u svim klasama i u svim disciplinama. Čeda je vozio i rally, i brdske trke, i to je, ja ga zovem, čudo čoveka. Ima dva sina koji su isto jako, jako uspešni automobilisti, imaju svoj privatni servis, i Čeda hoće nešto da mi napravimo za Palanku. I sad je popularna ta nova disciplina, taj super drive. Znači, tu ne treba ni mnogo novca, tu treba samo dobra volja i organizacija. Pa sam ja mislio malo da, ako kad se ovo bude smirilo, popričam malo sa opštinskim ocima, ako bi nam malo pomogli i dozvolili, tu je najveća investicija da se kupe ti pehari. Treba da se obezbedi jedno vatrogasno vozilo i jedno sanitetsko vozilo. Pa to nije neka... Znači, nije to nešto. Da vam kažem, to bi mnogo, mnogo... Prvo je atrakcija, a drugo ima i neke dugoročne... Da, došlo bi puno ljudi sa strane, znači... bio bi pun grad, bili bi puni kafići, bilo bi, prodavnice bi imali veći promet, normalno mislim, da gledamo da svima bude lepo. A da li imamo ovako uslove
putevi, staze? Imamo, ne treba tu ništa. Čak se ja sam razmišljao, može da se organizuje neka brdska trka. Može da se organizuje neka brdska trka za koju isto ne treba puno novca. Za krug je nešto drugo, za krug malo više treba. A za brdsku trku ne treba puno novca i može da se organizuje brdska trka još u nekim razmišljanjima sam. Mi idemo, kaže mi, to je moja partnerka i ja, idemo po tim oldtimer skupovima. Sve vidim da ih zovu starovremenski, kao da se ne upotrebljava ta reč strana, da. Ali dobro, svi znamo. Starovremenski kao... automobili su oldtimeri, manje nekako lakše, ja sam naučio na oldtimere. Ja imam par tih oldtimera i idemo najviše sa ovim kamperom koji je oldtimer. To su smotre. Organizovao je neki, moj isto jako dobar... Nisu trke, mislim. Ne, trke. To su većinom familijarni ljudi, stari ljudi, skupimo se, družimo se, organizuje se neki zajednički ručak, isto se razmenjuju delovi, razmenjuju se iskustva, pričamo, družimo se, nešto. Ja dok sam bio mlađi, ja sam vozio motor, išao sam po tim bike skupovima, međutim, sad više sebe tu ne pronalazim, zato što ne smem više da vozim motor. Prvo malo i zbog vida, drugo malo zbog drugih zdravstvenih situacija, tako da sam malo od toga... Ako sa Fićom već postižete ove rezultate, nema potrebe. Pa dobro, mislim, vozio sam do sad sve što je na točkovima. I pre nego što objasnimo sve detalje o opremi vozača u autosportu, samo mi recite, čuli smo o tome kako je u Palanci i šta bi značilo za Palanku da se unapredi malo stanje na tom planu. Kako je na međunarodnom planu? Koliko je popularan? Znamo uglavnom koliko je popularan taj sport, ali vi lično, da li imate kontakte sa inostranstvom, da li imate fanove, navijače, pratioce na društvenim mrežama? Pa da vam kažem, ja imam dva Facebook profila na kojima imam nekih 7-8 hiljada prijatelja. Imam ljude koji mene prate, ajde možemo da kažemo i fanove, ne samo iz Srbije, i zemalja iz okruženja, odnosno iz bivše Jugoslavije. Postoje tu ljudi iz Argentine, iz Brazila, iz Španije, Portugala. Svuda gde se vozi Fića, gde se nekad pravio Fića i gde se vozi Fića. Oni isto organizuju te trke i kažem, zahvaljujući tom autosportu imam i veliki broj prijatelja. Čak i sa njima smo, dešavalo se da razmenimo iskustva, čak i po neki deo, da pošaljemo preko okeana jedan drugom koji putuje mesecima, ali dođe. I to je nešto onako, šta ja znam, isto... jedna od čari ovog autosporta. Znači, nije važan ni nacionalitet, ni boja kože, ni bilo šta. Ja sam bio kod momaka u Hrvatskoj, koji su me jako, jako dobro prihvatili, koji voze trke, isto nisam bio u vezi trka, kupio sam jednog oldtimera tamo i momci su me baš ispoštovali, inače to je auto bio pokojnog Đanija Šverka. Ja sam kupio taj auto, stojim i u Austriji, zapravo vozila je Mila, njegova čerka, bio je dug u njihovom vlasništvu, radi se o nekom Fiatu 128 Sport, 72. godište, i bio sam s tim momcima, nisu mi dali da krenem, celu noć smo bili. Bili smo moji mehaničari. Pa vi ste istomišljenici. Da, istomišljenici, otvorili smo 1000 tema kao i sada. Taj autosport je, ne znam kako da vam kažem, nešto... što drži čoveka, što daje volju čoveku, što, rekao sam vam, desi se, nisam malo pre završio priču, ja radim čitave nedelje, krenem u petak večer, pravo s posla, ja odem kući, stuširam se, kofer u gepek i krećem. Dođem, prođem stazu da vidim. Dođem kući, sedam u... U Palanku. Dođem kući, sedam u kombi, krećem, znači, odem tamo. Odmah, verifikacija, tehnički pregled, trening jedan, trening drugi, onda dolazi spavanje. To spavanje, znači na stazi, to je uveče, znači društvo, roštilj i legne se kasno, sutra ujutru se ustaje, počinje. Imamo isto taj sastanak vozača prvo,
koji je obavezan u punoj ratnoj opremi, ovako, sve ovo što vidite ovde. Malo pre ste nam pričali, znači, ovaj kombinezon, ovo što ide ispod. Da, da. I kaciga posebno, to ćemo posebno da... Kaciga, da. Cipele, rukavice, znači, bez toga se ne sede u kolo. I posle tog sastanka? Posle tog sastanka počinje trka, znači, vozi se trka, ima nekih 9 klasa, odnosno 9 divizija, kako se to zove. Obično fiće su na kraju, mi vozimo zadnji. Kad se završi trka, što bih rekao, mali Aca iz Lazarevca, on je jedno dobro dete koji vozi sa nama, ali uvijek tako, on je simpatičan buca i ima ovako nekih izraza, kaže, e, a znate šta, znate kad mi najgore? Kad je, šta ti Aco najgore? Najgore mi je kad se sve ovo završi, kad počnemo se pakujemo da idemo u kući. Bude tužno nekako. Ovo ne bi više kući, bude tužno, da. Da. Za ove delove opreme, uglavnom je dovoljno sad da vidimo, ispričali ste nam, ali uz kacigu ide još tako zvani jedan... Hans, u tom trkačkom žargonu, poznat kao Hans, zato što je u obliku slova H. Znači, on ide preko vrata, on ide preko vrata i vezuje se, evo ovdje, vidite, vezuje se za kacigu, da u slučaju prevrtanja ili izletanja sa staze, neke neželjene situacije, jer kaciga je teška, znači može da se desi da ide levo-desno, da se povrede vratni pošljak. I da ošteti, da. Da, preko tog Hansa ide, znači, pojas. I sa jedne i sa druge strane, i znači, glava može baš malo minimalno da se kreće, znači izbjegava se ta povreda vrata. To je dosta skupo, ali je taj Hans košta 350 evra. Ali ima... Da, ali ima, ima efekte. Efekte jako, jako velike, ne daj Bože, u slučaju tih neželjenih situacija, prevrtanja, izletanja sa staze, udesa, šta ja znam. Mile, hvala, najlepše, stvarno je zadovoljstvo, bilo za mene jedna avantura, ovako da uplovimo u taj vaš svet automobilizma i sad predlažem da odemo do garaže i da vidimo ove lepotane o kojima smo pričali i saznali puno detalja, ali najbolje da se vidi na licu mesta. Pa hvala još jednom, mnogo uspeha na nekim narednim takmičenjima, nadajmo se da će situacija ukupna da dozvoli da to bude i uz publiku i onako u ambijentu kakav i dolikuje i da će i naš grad da bude počastovan nekim od tih događaja. Da vam ne ukradu ideju, mislim, nećemo da pričamo nešto detaljnije, ali važno je da inicijativa postoji. Da, ja imam puno ideja, sad vidjet ćemo šta će od toga da zaživi, šta će da krene. U svakom slučaju, hvala i vama što ste došli, videli ste, postoji tu, ja kažem, postoji tu mnogo ljudi koji vole to, koji, ja pozivam isto naše Palančane, svako ko želi da se priključi u tom autosportu, svako ko želi da bude član kluba, znači, može da dođe, može da pozove telefonom, može da se informiše, sve što želi, neko ko želi, ako želi, ima tih mladih momaka koji žele, ne treba tu puno novca, ako hoće neko da proba, za početak. Da. Znači, nije to nešto što ja znam, sad, ako se krene na titulu, ja sam išao, meni je prvi auto spremala profesionalna trkačka radionica, ja sam išao, znači, od početka, hteo sam, imao sam želju da osvojim jednu titulu. Prošle godine sam bio drugi, ove godine mi se posrećilo da budem prvi, ne kažem ja, postoje i bolji vozači od mene, verovatno, mislim, videli ste, postoje snimci trka i iz vozila, ja imam kameru u autu, postoje magazin, Rally Magazin RS, oni prate mene i na YouTube imaju svoj kanal i izbacuju redovno, ne samo moje snimke, snimke i ostalih kolega takmičara, vidi se, ništa tu ne može da se sakrije, znači na brdu borimo se sa vremenom, na krugu se borimo jedan protiv drugog, na tom super drive-u se borimo isto sa vremenom, a u stvari mi smo borci, pa vidjet ćemo koliko ko izdrži.
I ovo su ta dva čuvena lepotana koji učestvuju na silnim trkama i osvajaju nagrade. Pa, ajde malo da objasnimo za nas laike šta se to radi sa čuvenim legendarnim fićom, šta se ugrađuje, šta se prepravlja, popravlja. Pa da vam kažem, vidite vozila koje su spremljena, znači, za trke, znači, ja vozim brdske trke, kružne trke i neka nova disciplina Super Drive se zove. Inače, automobili se, Svetlija, on je rađen u Kragujevcu pre 4 godine, 2 godine je rađen, radila ga je trkačka radionica Capricornus, urađen je znači do zadnjeg detalja od fiće, praktično farovi, žmigavci, brave, stakla i gornji deo školjke. Donji deo školjke je komplet prerađen, znači sve je drugo, znači od fiće dole nema ni slovo F, motor takođe, motor je tu negde oko 100 konja jačine, odnosno konjski snaga snage. A što se tiče vešanja prednjeg trapa, sve je znači drugačije, vozi se sa specijalnim gumama, to su oni trkački slikovi takozvani, srednje tvrdoće, postoje 3 tvrdoće tih guma, i tako. Što se tiče maksimalne brzine, tu je negde otprilike malo preko 200 km na sat. A ove gume, to su za njih, jel? Da, to su gume, znači gume koriste se za svaku disciplinu, koriste se za krug i duove šire gume, zavisi od staze. Naprimjer, u Novom Sadu vozi se ove velike, staza je brza, znači auto sa gumama može da ima do nekih 5% razlike u kilometraži, odnosno u maksimalnoj brzini. Menjamo menjače takođe za brdo, koji su nam jako, jako veliki problem, jer vozimo sa maltene fićinim menjačima, malo prerađenim, koji su dosta slabi za ovaj motor, tako da nam menjači često crkavaju i menjamo, znači 4-5 menjača godišnje se zameni za nekih 10-12 trka koliko ima. Gume su, jedna guma košta otprilike oko 400 eura, to je taj čuveni slik, svetska marka, vidite, Michelin, Avon, Dunlop, to su gume koje vozimo. Skupo zadovoljstvo, ali... Jako, jako skupo zadovoljstvo, ali veliko. I ovaj prelepi fićo sa nostalgijom, svi gledamo u njega, podsjeća na ona lepa vremena. I vraća nas u mladost. Da.